13 sad će vam Evo, dolaziti. igrači su nama ovde već raspričali, ne mogu da dočekaju da se uključe, evo, neću da odugovlačim više, ko je sa nama? Znači, Lukezi iz Team Imexa i Virtuoza. E, okej, evo, ja ću se pustiti iz Beštija. Iz Beštija, važi Beštije ili ti sad Team Imex. Izvoli ću da postavim neka pitanja, pa ću ja posle malo da ih stavim na vruću stolicu. Okej, prvo pitanje za Lukezija, čisto da napomenem za sve fanove, Lukezi je igrao Xerata, znači zamenili su lane-ove malo, switchovali su se, otišao je on sa Xeratom dok je na njegovom accountu igrao Yastus, on je igrao sa Jinx. I prvo pitanje, kako je došlo do te promjene, jeste odlučili ovako u zadnjoj sekundi ili je bilo već onako, ste to spremali u team ranked ovako dok ste vežbali? Pa nismo baš spremali, samo dan prije me on kao pita, jer bi TTI igra ka nam idu, ja sam mu rekao može i tako je ispalo. Jel će to neka biti promjena koja će ostati ovako za stalno ili ti se ipak više sviđa pozicija ADKD? Pa vidit ćemo, ovisi. Okej, ovako da te pitam sad za mid lane, šta misliš o Xeratu novom i jel misliš da mu ovaj novi update, rework, da mu je bolji, da je bolji sad od starog? Osti, bolje je 100 puta. Sad može Kajta dok radi štetu, može stanat i može odmah instant castat Q na malom range-u, to protiv ili AD-a, ili može baš na long range poke. A s obzirom da je novi, ovako ne, relativno da kažemo novi rework, jel si ga vežbao dosta u solo queue i ovako u nekim ranked team? Jesam, već imam 30 game-ova si. Jel si ga igrao pre dok nije, dok ovaj starog Xerata, jel misliš tako? Jesam, ali nisam tako često, igra sam ga no, tek kad je izašao Xerat. I nije mi se baš svidio, zato nije ima puno mobility-a. Misliš da sad ima? No, definitivno, samo može kajdat, ima stun, ima slow. Vidjeli smo da onaj ulti ti nije baš išao od ruke, par puta si range, malo si se prijel za range i nisi baš pogađao, jer ti čudan malo taj novi ulti ovaj. Ja mislim da je mali bug na ulti i to ako budete igrali možete sami vidjeti, zato jer ja držim R, znači kad priđete preko spela, piše vam range, znači ono, kao označen vam. Da, kad vi pritisnete R, pojavi vam se sad plavi krug. I taj plavi krug ima manji range od onoga koji vam se pokaza. I to me već zeznulo 3-4 puta. Zato jer uvijek računam kad imam range, a kad pritisne R, smanji mi se range. Da. Dobro, pa nije, to znači da možda još malo treba da se prilagodiš, a i treba Riot ipak i dalje to da popravi, tako da očekivat ćemo to od njih. Što se tiče mid lane-a, još osim Xerata, koje čempione igraš ovako na midu? Šta mi daš? Sve znači igraš. Aha. Jel bi možda mogu nekada ovako i šta misliš o tome pošto igrao si AD carry-a, jel misliš da ima neki AD carry koji je viable na midu, na primjer kao Caitlyn ili Sivir. Tako nešto? Sivir, misliš da je dobar na midu? Definitivno, može bloka puno spellica, ima wave clear, samo što AD pa se na topu i u džungli kad treba igrati neki magic damage champion. Okej, okay, voleo bi da vidim stvarno od tebe to nešto tako na mid lane-u. Što se tiče... Možda. Što se tiče sada malo da pitamo par pitanja za Grgu. Grgo, igrao si ovaj meč sa Shivanom, tako da videli smo te već dosta puta na Shivani i znam da su je malo dosta nerfali u par posljednjih pečeva, jer misliš da ima sad čempiona koji su malo jači od nje na topu? Pa ima, ali meni se ona sviđa totalno i nije mi ni veliki nerf, tako ja ga skoro nisam ni osjetio kad sam igra, pa ono nije me brige. I ja mislim da mi je prioritet i ono kad mogu pikanje bez problema, protiv bilo koga. Nisam siguran, ali ispravim ukoliko se ne varam, mislim da su ti banovali Renekton ovaj meč. Jesu. Ti dosta igraš Renektona. Pa, jel možeš da nam kažeš, Luju smo pitali baš za taj meč Renekton protiv Shivane, šta misliš ko je jači tu ovako na top lane-u? Pa Renekton je sigurno jači na top lane-u, ali ga kasnije ona outscale-a, ali Shivana, ono baš na lane-u, ne late game, Shivana ne bi smila napraviti ništa Renektonu. Renekton je ono, ja baš je early jak i treba to stompat odmah s njime, Shivanu. Da. Što se tiče također Renektona, jer misliš da imaju neki counteri za njega trenutno ovako na top lane-u ili je to ipak najjači top lane-er trenutno, kao što je rekao Buja? Pa,
Pa ne bi rekao da je najjači, ali da rekao bi da nema svog kantera. Ono, može ga se dobiti na lane-u, nije sad on nepobjediv, ali je sigurno jedan od jačih i ono, ne vidim, ali da ne vidim pik koji bi me ono mogao uplašiti ako igram Renektona. A protiv Šivane, je li ima neki pik koji bi te ovako uplašio malo? Pa ne znam, čak prvi game u ovoj lizi me dobija onaj top lane od ono kako se zove, zaboravio sam kako se zove team, Grace, Anatom i tako nešto, sa Riven me uništija bija, ali opet ono, ne znam, ne mogu ni Šivanu, baš ne može niko uništiti, ono, po mojom mišljenju. Što se tiče toga, dosta je u meti poznato sad, znamo ovi tankovi, jel igraš možda neke čempione na topu koji su tako kao Riven, neki assassini koji dealuju više damage nego da builduju tanki? Pa mogu ih igrati bez problema, to mi je uvijek bilo draže nego igra tankove, ali u zadnje vrijeme ne igram baš puno League, igra sam možda ono par gameova u zadnji tjedan i nešto, tako da nisam sad ništa striktno vježba, ali mogu. Dragi su mi svi AD-ovi skoro gori igrati. Ono, jedno vrijeme mi je najdraži bija čak Darius i njega bi baš volio igrati ovako, ali nije sad dobar available. Kaziksa, a ima ih. Okej, to bi bilo to od mene, hvala ti puno. Pustit ću sad Supreme Nexus da vam postavi još par pitanja. Okej, momci, prvo da vam čestitam, ovo je stvarno sjajna pobjeda, ovo je bio jedan od kraćih mečeva u cijeloj ligi, boga mi ste se lepo pripremili. Pa pre svega pitao bi obojicu, mislim da je ljudima interesantno, prvo zbog čega ta promjena imena, ko je prišao vama, da li organizacija vama, to jest iz ligi organizaciji, kakav ste to dogovor s njima napravili? Pa već se znalo kada mi tražimo organizaciju i meni je prišao admin to organizacije i pitao me, mi smo se lipo sve dogovorili i sad igramo po Team Imex. Uh-huh. A mi možeš reći koji su koristi vaša te organizacija, te saradnje? Pa za sada mi predstavljamo njih, imamo ljepši team, name, a sad ovisi, sad će, ako budemo dobri, dobro igrali sve to, doće do sponzori i bit će koristi. Uh-huh. Ok, Virtuoza. Reci. Htio si nešto da kažeš Virtuoza, prekinut si po reči, pa izvoli. On je rekao da je to lipši name, ja nisam. Ti si za Beštije, jel tako? Normalno, Beštije. Beštije forever. Okej, moram prvo da naglasim da je Trpa izabran za MVP ovog meča, stvarno je sjajno odigrao Kazisa. Pa šta mislite, koliko je on donao tu prednost early game za vas, a koliko ste sami to učinili? Pa donio je veliku prednost, zato je samo ga na mjestu ga igra agresivno. A znao sam točno kad će ne bi doći, on je bija tu na lipom counter game, tu smo bili Gragasa. Ja sam uvijek bija ispred Gragasa, Gragas je uvijek bija ispod Tureta. I na kraju, skoro pa je bilo isto, ja sam gledao zelja od pace, a na topu on dobija first blood, zato nije bila V2 nikako, a na botu ne znam šta se desilo. Ok, Virtuoza. Ja postavim pitanje pa računam da ćete obojice odgovoriti. Ok, pitao sam koliko ste sami dobili svoje lane-ove, a koliko je Trpa učestvovao u tome, da tako dominantno dobijete sve. Mate, Trpa je prvi put u životu napravio nešto i sam je doslovno dobija game, ubija je vi, na svakom lane-u je pomoga, uglavnom radija je na mapi šta je tija i uglavnom ja bi sve ovo danjem. Ok, a kaži mi ovaj Luk... Molim? Velike riječi. Velike riječi od dela ništa. kaži mi Lukezi, kako ste uspjeli ti i Čarobnjak kako brzo da se uigrate, pošto znamo da je on skoro došao u tim i ti si sve što se tiče te promjene, tako da meč izgledali stvarno dominantno, bukvalno, iako su došli rani na lane, igrači Nevermore Gaminga, bukvalno vi ste dominirali, kako ste se pojavili tamo? Pa došli smo samouvjereno, došli smo po pobjedu, inspirirani, igrali smo šta znamo i to je to. Nije to bila velika sinergija, nije bila potrebna. A šta misliš, koliko su stvari oni zaslužni, to jest koliko su oni usrali u samom tom lane-u, jer vidjeli smo da nekako tražili su agresiju tamo gdje i nisu imali prilike za to, tako da možda su tu i malo prestepili više štete, pa šta misliš o tome? Da li su možda malo preterivali u nekim situacijama? Čak, ko to, naš bot lane, njihov? Njihov.
Pa nisam obraćao previše pozornosti na botlane, tako da ne mogu puno reći. Ali samo sam vidio killove kako spadaju dolje na botlane. Drugi put kad sam krenuo kameru na botlane, vidim naš botlane ruši njihov drugi turret. A kaži mi, da li vam se desilo još u nekom meču skorije vreme da za 13 minuta uzmete doba talera na botlane? I to bez džanglera čak. Da, bili smo igrali CLL, to je još jedna liga i ja mislim da smo 18 minuti finišali game. Proti koga tako ste da igrali? Jel bio Nightfall? Jej. Jej, Nightfall. Ok, stvarno, sjajno, Indas se baš uizbili, da Indas se uzbili dosta, ove vaše partije pre nisu izgledale ni pola ovako dominantne, stvarno čestite na tome. A baš me zanima, Virtuoza, tvoja odluka da protiv ovog teleporta uzmeš Ignite, jesi hteo odmah što više pritisneš lane ili možda si nadao na to da neće uspjeti da iskoristi taj teleport pravilno? Ma ja uvijek igram Ignite, ne volim teleport, i ono njegov, a on je uzat teleport, znači ne može ništa na lane, pogotovo s Warwickom, ja ga pušam, znači mogu ostati sa 300 health-a, znam koliko mi damage-a može izdilat, ne može me iznenadi nikako, ne može me ubiti, on praktički nije ima nikakve šanse na to lane, ono ja, moje je bilo samo da pušam taj tower. I ono, uspio sam ga čak i ubiti dajvat, ono, ne znam zašto je pika Warwicka u Shyvanu i to s teleportom. To je, šta misliš o Mundi? Ne mislim, ja nikad ne mislim. Šta znaš o Mundi? Neću da komentarišem, mislim da... To trenutačno nije bit. Rekao da mrzi Munda. Ali ja mislim da ovdje neko drugi postavlja pitanje. Dobri, hoće, ja hoće da mi otme posao, znam ja šta se tu radi. Nego kaži mi... Je, otkrili smo. Kaži mi Virtuoza, šta misliš o nerfu malo top lanera, pogotovo ovih koji su išli na full HP, što je Munda, malo Shyvana, Rerekon također. Če misliš da će promijeniti to malo metu na top lane, će ostati sve isto? Nemam pojma o čemu govoriš, šta si rekao da će se viljati. Onaj regen u masteri u ovom defensive je bukvalno smanjen za 50%. Nemoj žez. Ne fati, ovo je sjajna prilika da ti preporučim moje video gdje se zove pregled patcha, tako da odeš na YouTube, kućaš pregled patcha i nađeš i objasnim sve te promjene i možeš da se informišeš malo. Ovo je ti challenger i glači. ne znam šifru promijeni, kamo neće gledat. Poslaću ti ja link posle, tako da snaći ćeš se lako. Srce se, ono. Okej, uvijek sam tu da pomognem, ne vrim ništa. Još bih vas pitao da li je ovo možda najava nekog velikog povrata time Imex u vrh tabele? Pa nadamo se da i... Je, nas su našli za povratak. Kažite i ko su vam najveći rivali sad, možda Pa možda Setas Gaming, zato jer tu možda ne budemo imali igrača za igra protiv njih. A protiv ostalih imamo šanse. Ok, Virtuoza, šta misliš ti? Nema pojma. Opet si zaboravio pitanje, ili tako? Nije, sviđam se sad pita, šta sam ti ja reći, ono, mi nemamo više rivala, meni su svi prijatelji, svi su dobri. Nema više rivala, šteta, baš je bilo zanimljivo kad ste svi bili rivali onako na početku. Je, i vaš pravo. bilo je mnogo zanimljivije. Ništa, momci, ja čestitam, stvarno sjajna pobjeda, mislim da je ovaj rekord u završetku partije, mislim da držite sad definitivno to i bukvalno lepo vam ide, volio bi da nastavite tako, stvarno vas i gledati lepo kad pobeđujete. Ništa, ako imate neke reči za kraj, pa bi mi sad... I slušati vas još bolje, veruj mi. Meni je najzanimljiviji intervju s vama, pošto uvijek imate nešto zanimljivo da kažete, tako da samo nastavite tako, odlični ste, momci. Drago je. Okej, znači ako imate neke reči za kraj, pa da uđemo u ovaj meč, evo igrače već 10 minuta čekaju nestrpljivo, ne mogu da dočekaju kada će početi da igraju. Daj, kao oni počnu, mi idemo čaj, svi sretni i zadovoljni. Okej. Samo se želim zahvaliti, mami i tati pozdravljani što smo je doveli ovdje. Team Imex u organizaciji. Ima ja sad nešto za reći. Izvoli. Smišan pa je na licu mista ispa glup. A on sad će... Ja ti reći sad nešto smišno pa me spasi.
Nema ništa u rokovniku. Ok, momci, hvala vam puno, pozdrav i za mamu i za tatu. Mi se uključujemo za svega par minuta odmah u sljedeći meč. Ostanite sa nama, igraju Lege i Atrus Gaming. Čujemo se za par minuta. Bog. Bog.